Evo lopte ka Srniću. Ide nam prijem, ali veoma lepo peto. Motika gol. 4-0. Nemanja Motika postiže svoj prvi gol u dresu Crvene zvezde. 78. minut. Nemanja Motika. Jako lepo je odigrao pre toga Srnić. A Motika je ovde vrlo lepo uspeo da se namesti. Jako precizno pogodi. Tako za mala mreža. Odlično Srnić. Motika vrlo precizno. Crvena zvezda, Radnički Kragujevac 4-0. 13. gol koji igrači Crvene zvezde daju